Radovi na sanaciji zgrade službe hitne medicinske pomoći u Zrenjaninu nalaze se na samom završetku i ovo je samo jedan u nizu objekata Doma zdravlja dr. Boško Vrebalov koji je u proteklom periodu renoviran. Mi smo poslednjih godina bili jedno veliko gradilište na svim frontovima. Od 41 objekta praktično su ostala samo tri objekta koje u ovih 4-5 godina nisu renovirani i za naredni period se planira da se to završi. Ovde imam posebno osjećanje, ja sam pola života proveo u ovoj zgradi i oni koji su ranije dolazili u nju, sada više pa ni ja ne mogu da je prepoznam, kad god uđem ovde naježim se, bojim se emocija sada, shvatit ćete. Znači, uloženo su znatna sredstva, ja stalno ponavljam, služba hitne medicinske pomoći ima fenomenalan kadar, od vozača do lekara, do radionice, samo nam je falilo prostor, konačno smo ga dobili, kažem, 37. godine je zgrada napravljena od tada, praktično ništa, osim 2003. što smo uspeli da zamenimo krov. I sada prosto kažem i mi koji smo ovde radili ceo radni vek i jednostavno ne možemo da prepoznamo ovu zgradu, osjećamo veliko zadovoljstvo i nadam se da će to da se odrazi i na kvalitet našeg rada, a što se kvaliteta tiče, već se priča da smo ga bitno poboljšali, što je jako dobro. Radovi bi trebali da budu završeni do kraja sledeće nedelje, a za njihovu realizaciju do sada je utrošeno 6,5 miliona dinara. Ono što se planira za neki budući period jesu i sanacija suterena i spoljašnjosti zgrade, čiju fasadu će, zbog nedostatka sredstava, verovatno dobrovoljno urediti radnici službe hitne medicinske pomoći tokom ovog leta.